Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Baka veri, srećan rođendan. A sada, dobro, idemo. Sedam i dvadeset, Zaječar. Što nije partizanski film, već... iznenađenje za gospođu Veru. Danas je rođendan i mi ćemo da joj damo tortu za doručak. Pa srećan vam rođendan! Hvala, izvolite! Jesmo mi prvi gosti? Prvi. E pa srećan rođan, da još dugo kuvate i budete zdravi. I da se dugo družimo. I da se družimo dugo. Ovo je pohvalno od nas. Hvala, od srca hvala. Šta mislite, sa čim je torta? Pa sa Bobom sigurno nije. Dobro. Sigurno nije, to samo baka Vera zna da kuva. Bobi niko više, a vi će da naučite od mene. Baka. Ajde da kuvamo onda. Ovo je Bob, je li tako? Jeste. Nisam to znao, nisam video ovo nikad. Mahunarka je, samo nije pasulj, nego se zove Bob. I sprema se ovdje u istočnoj Srbiji. Jeste. I mi danas pravimo pihtije. Pihtije, pitije. A pitije? Pitije, tako, ja znam da se zove pitije. E pa, gospođo Vera, ja imam poklončić za vas. To ide da babi na uvce tu. Pa kako da ne? Kuvanje Boba zahtjeva neko vreme. Jeste. Šta prvo radimo? Pa evo, prvo ćemo ovako da stavimo Bob u jednu posudu, a ti idi donesi bakrač da ga nalijemo da omekša. Dobro. Od čega se pravi ovo? Ovo je neka tikva, je li pa, tako? Pa tikva, je li da? Koja raste na njivu. I sad koliko to treba da stoji? Da... Pa treba da ostoji ovo par sati, dok ne vidimo ovaj Bobi da odmekne. Kad bude odmeknuo, mi će da ga ljuštimo kasnije. Evo ovako se staviš. Panj, dobro. Uzmeš sikiru u ruke, da te naučim. I ovako, jedan put, drugi put i gotovo. E, ajde sad da vidi, baba, kako ćeš ti to da uradiš. A to te malo da pineš da budeš jači. Pa normalno. Dajte mi samo neku daščicu. Nema daščica, tu u panj će da stavimo, kakva daska. Izvinite. A, gledao sam ja u filmovima. A, pa nema kod babe film. Kod babe na selu se radi kako treba. Može. Može, ajde. Filipe, gde si? Evo. Donesi babe drva da založimo oganj. Evo, ide drvo i nosi daske u ruci. Imamo očišćen Bob, šta sad radimo, Vera? Sad će da stavimo vodu u to koritance, će da ga operemo i će da staviš da se kuva. Vadi ta zrnca i stavljaj ovdje. Evo ga. Treba li još vode da se doda u to? Pa malo, evo ti čaše i bakrače i stavi brzo do levanja. To koliko si stavio sada, to je to. Dobro je. I ništa se ne dira. E, sad mi daj onaj moj ručni mikser. Čekajte, šta? Ovo je mikser? To je babin mikser. Eto se ovako radi, baba to izmiksira. Bez struje, bez ničega. Pa gde, kakva struja kad nemam struju? Sad će da ga stavimo u posudice da razlijemo, ali mora prvo da ga zapržimo. Ovdje aleva paprika i beli luka. E, promiješaj, ovo ću da stavimo za odosku. Ajde, stavljaj tura da se to ladi, će da nam se stigne. Evo ga, znači to su te pihtije koje ne drhte. Sa pravom se sumnja da je čarobni pasulj iz bajki u stvari Bob. Bob je bio jedina mahunarka koja se jela na našem podneblju još pre nove ere, dok pasulj kod nas dolazi tek posle otkrića Amerike. Pa nemoj tako uzni, lepo od strane, to se ne kuse od sredine. Od strane, lepo je tako. Pa sad uzni ladnjaču jednu pače, to se ne jede samo to. Evo, Arapi imaju humus, mi imamo pihtije od Boba, izgleda slično, ali ovo naše mnogo bolje. Samo bolje idu s Coca-Cola. Bolje. Hajde. Za moju verziju pihtije od Boba. Baš tako. Proveli smo sate kod Vere kuvajući neoljušten Bob, pronašli smo ovaj već oljušten, spreman za kuvanje i od njega umjesto pihtije od Boba pravimo humus ili mus od Boba sa cepkanim svinjskim vratom,
suvom paprikom i još nekim začinskim biljem. Pošto smo oprali šolju boba, stavljamo ga u šerpu, prelivamo vodom i šolja čaja od majčine dušice. U to dodajemo jedan mali luk ili ovaj vlašac, grančicu bosiljka i dva čena belog luka. Sve stavljamo da se kuva, kad prvi put provri, skinite penu i ostavite onako da vri dok se s potpunosti ne raskuva bob. Novu dimenziju ovom jelu dajemo dodavanjem karamelizovanog luka i sitno seckanog svinjskog vrata. Prvo ćemo karamelizovati luk, dakle pustit ćemo ga prvo malo da se uprži. Dodati mu malo šećera, balzamiko sirćeta, soli. Evo dok se karamelizuje luk, idemo brzinski da iseckamo ovaj svinjski vrat. Želimo da budu što sitni komadi i koristim sataru, zašto da ne? Lepo se ispržio luk, sada ga odlažemo u posudicu, a u isti tiganj pržimo meso sa malo suve paprike, brzo, tek toliko da meso bude gotovo. To nije sve, pravimo malo zdraviju varijantu zaprške od maslinovog ulja i tucane paprike. Samo ću ih staviti malo na blagu vatru da se to sjedini. Dodajemo malo začinskog bilja, svežeg bosiljka, majčine dušice i vraćamo ovaj luk koji smo propržili. Sve dobro promešamo. Bob je dakle gotov. Stavit ćemo ga u blender. Stavit ćemo kockicu putera. Sve je gotovo, samo još da serviram. Mislim da je ovo savršen bezetluk kad vam dođu prijatelji. Zato ono, uživate i delite hranu iz istog tanjira. Želim vam prijatno.